u jasno, da ode u jasno. I tako je, pritisci su bili ogromni. Jedine dve pravoslavne države koje papa nije posjetio su Rusija i Srbija. Da. I pritisak će biti ogroman. Ja ne znam šta će to dobiti. Molim? Šta će ovo Srbiji? Da vas pitam, zašto da neki naši vladnici podržavaju? Oni već traži kao da on dođe. Više, više malo. Kao, zašto traži? Bolje za Srbiju. A da vam kažem, očito je da neki od njih vole da se druže sa papom i njegovim sveštenicima, biskupima i tako dalje. To je njihova stvar koju oni imaju pravo da traže, ali to ne mogu da odluče bez arhijerejskog sabora. A ja sam uveren da opet u našem arhijerejskom saboru ima razumnih ljudi i ozbiljnih ljudi koji će tome stati na put. A što se toga tiče, mi ne možemo da, ja ne mogu da sprečim ljude koji tako misle. Ja što sa svoje strane što sam radio, radio sam, pisao sam i knjige i objavljivao sam i tako dalje. Mi nemamo neku moć zemaljsku, niti smo vlast u državi, niti smo vlast u crkvi, da to nešto na taj način radimo. Znači, svuda, u svakoj pomesnoj pravoslavnoj crkvi ima ljudi koji su za to i ljudi koji se protiv toga bore. Jer je tako i uvek, na kraju kraja, u istoriji crkve i bilo. Vi znate i sami da je uvek tako bilo. Uvek je bilo jedni koji su vukli na ovu stranu i oni koji su išli ka Hristu. To da znate. Vladika Nikola je pre rata došao u sukob sa Arhijerejskim saborom, koji je trajao do 40. kad se pomirio s patrijarhom Gavrilom Dorićem u Kaliniću, zato što je Arhijerejski sabor vrlo olako prešao preko onih koji su glasali za konkordat, a Srbi su bili. Znači, oni su ih odlučili od crkve. Čim je pao konkordat, oni su tu odluku povukli. A Vatikan je tražio da se oni javno izvine srpskom narodu zbog toga što su glasali za konkordat. Ovi su mu rekli, man pusti to Nikolaje, to nema veze. Onda su bili. Bio je sukob u tom smislu pre Drugog svjetskog rata, ali hvala Bogu sukob je izgledan. Znači, posle su i patrijarh i Gavrilo i Vladika Nikolaj bili na robiji zajedno. Tako ih je Bog spojio, što kaže. Znači, u tom smislu svako je vreme bilo tako i mi našli da se molimo Gospodu i svakako da uradimo ono što može da se uradi, ali ne možemo da budemo, naravno, sigurni, mi ne znamo što kažu. Kako Božije dopuštenje može da bude, mi to ne znam. Samo da znate da je pritisak ogrom, strahovit. Pritisak je intenzivno počeo 94. Milošević je hteo papu da dovede pošto poto. I nekako se odolelo. Nekako. A dokad će se odoleti, ja to ne znam i ne mogu da trvim. Dobro, a evo što se tiče sasluživanja sa unijatima i novopaskalcima, kad je bila proslava 2000 godina hrišćanstva u Šumadijskoj partiji, vladika Sava je tada doveo finskog episkopa i zajedno su se poživili. Da li to postoji, da li mi, naši sveštenici, imaju pravo na to ili ne? To je, znaš šta, brate, postoje još takav. To, mislim, nisam ja čovjek, što kažu, koji može da odgovori na sva pitanja. Ima knjiga Vladike Atanasija ozbiljna o tom pitanju kalendara i tako dalje, tu to treba pročitati. Znači, stanje crkve u 20. veku jako teško. Crkva je pretrpela užasna gonjenja, mnoge su stvari urađene nekanonski i tako dalje. I to sad sve postoji, što kažu, negde i tamo i ovamo. Znači, ja ne mogu da sudim pokojnom vladiki Savi, ja to ne bih uradio, ko sam ja nisam ni vladika ni svešteni. Znači, što se mene tiče, ja tu nemam šta da kažem. Mislim, to je pitanje koje ja ne mogu da rešavam. Ja samo znam da otac Petar ne bi služio sad. On je doveo njega ovde, doveo njega ovde i kaže, možda razgovarate grški, on zna grški. A mu kaže me, blogite, ja ga je despot, a on kaže, pa ime oca i sine i sve. Da sam ja onda pročitao, što sam posle pročitao, da su oni novopaskalci, ne bi ja dao otvorio crkvu uopšte. Kazi mu na grčki, fige, figo, mi pa ovo tuči. Zadilo to ovdje, pazi, mi znamo da rada da imao i veliko prokletstvo ima za Novom Paskalci. Zato kao što znate sami da bi pričao i Bugariju, jer moji grci nisu pre Novom Paskalci. To je sasvim različito od oni Novom Paskalci. Sad, kako se to kaže, dok ga ne oglase. A ko je ga oglasio? Da je ti ga, znači, on, znači, desko je vrlo vrlo. Sa vodi za teligarsko.
Srba i kaže. Vas sam teo da pitam, da li vi možete svojim vezama u sinodu i u naše partije da pomognete da ovaj papa dođe da rusku treba u Evropu? Možete da mi ljudi, mi toliko želimo da idemo u Evropu, moje, ja stvarno ne znam. Zbog unutiti se. Da li ćemo to živati? Da nam unutiti može, ali ja da ga u seku. Da se kirca. Da vam kažem, uslov je bio koji je patrijarh naš postavljao, uvek da arhijerejski sabor to odobri jednoglasno i da to tako usvoji. Pošto taj uslov nije bio ispunjen, nije došlo. Međutim, šta će se sad dešavati, ja ne znam. Znači, ne mogu da tvrdim i nemojte od mene očekivati odgovor na to pitanje koje ja ne znam. Ali hoću da vam kažem i da ponovim. Treba se, Gospodu, moliti našim svetim srpskim novomučenicima da to ne bude dozvoljeno. Da ne bude dozvoljeno i da se ne desi kako se svuda desilo. Ali da znate da su čak u Grčkoj je bio strahovit pritisak. Kad Grčka nije, ovaj Hristodum, on nije ekumenista. Nije komunista, u tom nekom klasičnom smislu. Ali pritisak bio ogroman. Tamo je preko 300 potpisa najuglednijih teologa, episkopa, sveštenika, monaha, bilo skup. To su naj... Na Olimpskoj gori su se sastali, bilo je svenočno denije protiv papin dolaz. I opet je došao. Opet je došao. Ali ti nismo ne znam, poljubio zemlju? Nije mogu. To ne znam, mislim da mu nisu dozvolili. Pa to mislim da ti ne da blago. Ne, nisu mu dozvolili i vrlo su strogo odredili, recimo on je htio služiti na trgu, oni su rekli možda samo u hali i tako dalje. Znači taj razgovor između njega i Hristodula je bio krajnje kurtoazan, znači čisto izmena nekih reči i tako zahvalnosti, ne znam, nekih reči koje nisu bitne. Ali ko ću vam kažem da je pritisak bio ogroman, tako li, oni su odigrali potez, otišao je predsjednik Grčke i bez znanja crkve ga pozvao. I oni su se ljudi bunili, međutim ko zna kakav je pritisak bio na sinod, šta se dešavalo? Ne, ali oni su Evropsku zajednicu, to su ozbiljne stvari, ne mogu da tvrdim ono što ne znam, izvod. Ja sam znači, htio sam da čujem vaše mišljenje o ovim humanitarnim nazovi organizacijama kojih ima na svakom koraku po Srbiji, tipa ICD, Voka i tako dalje. Da li one imaju stvarno humanitarni karakter, nije važno u što ja sumnjam, ili imaju neku drugu misiju? Pa znate šta, mi smo eksperimentalni poligon, nas ovde gledaju ko zamorčić. Znači prvo nas bombarduju, pa onda ispituju i efekte. E sad, ko se time bavi, ja to ne znam. I da li sve te organizacije to rade, ja to ne znam. Ali sam sumničan, znači sumničan sam ja kao i vi. Sumničan sam. Zato što da su hteli da nas ostave na miru i da puste da se normalno razvijamo, nikakve humanitarne organizacije ne bi bile potrebne. Da su ostavili ljude u Kninskoj krajini, na Kosovu, u Slavoniji, Baranji i Sremu, ne bi bilo potrebno dolaziti nikakve humanitarne organizacije.